Zorica Marković nije mogla da podnese reči koje Ivan izgovarao, te ga je usred emisije polila sokom, što njega isteralo iz takta. Naime, za vrijeme emisije došlo do svađe između Ane i Ivana, kada je on udario na majčinstvo i počeo da psuje, što je iznerviralo Zoricu. Ona je uzela čašu sa sokom i polila Ivana, a obezbeđenje je odmah uletalo da smiri pobesnelog Marinkovića.